mislim da niko nije, da nije ostalo neprimećeno. Mine i Cere, evo vidimo ih, zajedno su tu. Videli smo malo pre Maju koja razgovara sa nekim, sa nekom drugaricom, a to nije Janjuš, nisam uspela da vidim ko je. Jovana i Stefan su takođe tu zajedno i onako se zahuktava, sigurno sam prepoznali ste mnoge bivše zadrugare iz ove sezone, iz prethodnih sezona. Sada neko svi poziraju veseli zajedno. Ja se nadam da će barem ovo biti prvo mirno veče u zadruzi, prva žurka koja će biti mirna. Da, evo ga i Mišel. Jeste li Nadice očekivali da će Mina i Car biti zajedno evo večeras? Pa, sinoć je bilo vrlo žestoko. Da, bilo je žestoko, ali da ti kažem, Car je neizlečivu bolest dobio onaj minanitis. On se teško mirisa. Sa činjenicom, pogrešio je zaista na početku u odnosu sa njom. Sada ta njegova ljubav i zagrejanost, ajde ne kažem ljubav, a to meni malo velika reč neko kad kaže ljubav, ali ta sva zagrejanost, ta strast prema njoj, to sviđanje, on kad je to osetio da ima prema njoj, te afinitete, on je sve pretvorio u psovke. Samo da bi pobegao od toga. Da bi pobegao njene prošlosti. To je bio neki njegov odbrbeni mehanizam. Da, za drugari ne bi komentarisali kako će on biti tu ugroženo. Onda sam ja i najviše imala svađa sa njim. Ja sam onda baš imala svađa sa njim zato što nisam mogla da podnesem da on tu nju na neki način brutalno onako vređa i da to njena majka sluša i njegova majka, naravno. Nikome to nije sve jedno. Nije sve jedno ni ljudima za crnim stolom, ni gledocima, nikome nije lepo da to ni gledo ne sluša. Ali to je njegov bio odbrambeni mehanizam. I sad pre neki dan preksinoć kad smo sedeli, ja kažem to njemu u oči i on kaže meni jeste, tako je. Mesto da neguju svoju ljubav, oni su propastili tim psovkama, ponašanju, pijanstvu, tuči, svađanju. Mislim, zaista to njima nije potrebno. On nju zaista gotivi i mnogo, mnogo je on zaljubljen u nju. Sad ne znam za Minu, ona tu nešto malo vrda, mrda. Sad, da li je iskrena ili nije. Pa, verovatno kad mu je prešla preko svega toga. Da, ali je dosta ubio one velike ljube, dosta je ubio sa tim psovkama. Ja sad moram da se vratim na vaše učešće u zadruzi. Kada ste ulazili u zadrugu, je li vam padalo na pamet, mislim da sam vas to juče pitala, da ćete pobediti na kraju sezone. Fantastično ste se snašli, a nije vam bilo lako. To što ste vi rekli, ja sam slušala da meni je ovde bilo super i meni su stvarno, rekli ste, zadrugari su vam i pomagali za drugarke, šta god da vam treba. Nije vam bilo u tom smislu fizički naporno, da stvarno su vodili računa i lepo su obhodili prema vama s jedne strane, a sa druge strane, stoički ste nekako trpeli i osude, čak i psovke, i niste poklekli čak ni pred tim da čujemo od vas neke sočne psovke. Kako? Zato što kažu ne može u zadruzi bez toga, a evo vidite da može i da to može da pobedi. Pa to je nešto u čoveku, dušice. Ne može niko sebe sad da nauči i da naštelo. E sad ja neću da psujem, sad ću biti kulturna, sad ja neću ovo uraditi, sad ja neću da se izrazim, podrignuti, prdnuti, uraditi. Mislim, to je sve ljudski. Ne možemo mi da se naštelujemo, ali ono što posjedujemo u sebi, pa ne mogu ja na silu nešto da uradim. Ja ne mogu na silu sad da psujem ako mi se ne psuje. Ali ja ne mogu isto tako da kažem, pošto su mi Balkanci poznati iz Srbije, poznati po psovkama, ja ne mogu da kažem da ja ne psujem sa mojim drugaricama ili u nekim situacijama kad mi nešto padne da opsujem i tako ne. Ali dušice, ja ti se kunem, ja nikad... Ajde, neću da kažem nikad, ali ja se ne sećam u životu da sam se posveđala sa mojim koleginicom, sa mojim komšenicom i sa porodicom daleko bilo, da koristim ono P, M, P, K. Katastrofa. To su reči koje se ne govore, pa ni u najvećoj ljutnji nekome koga voliš. Nekad da se omakne, nekad u životu. Omakne se možda, eto, u nekoj priči sad sa nekom drugaricom, pa neko nekome tu nešto kaže, neka ona i tamo P, K, neka ona i tamo. Ja to mogu da razumijem, je to nešto bezazdano. A oči u oči da se nekom tako nešto kaže,
Ja definitivno nisam naučila, niti u mojoj porodici tako. Moja mama je radnica koja je radila u duvanici, imala 5 razreda osnovne škole, vrlo inteligentna, vrlo staložena. Ona mene nije nazvala ni kravom, ni budalom kroz celo moje detinjstvo i evo ceo moj život od 60 godina sa njom. Tako je neukusno da ja svom detetu tako nešto kažem. Ne da je neukusno, nego ni u malom mozgu nije bilo. Međutim, kad se nađeš tamo u tom stecištu, u tom prirodnom staništu nekih ljudi, kad ti to čuješ, ja se da se zgrozim. Ali ja ne vraćam nazad tu istu loptu. Ja nemam tu povratnu loptu. E, to što je njih nerviralo, što ja njima, na neki, oni to kažu, prosto rečeno negde, ja njima, kako matora kaže, šuknem, ja to samo ponovim reči ono što je njihov partner izgovorio partnerki ili što je partnerka izgovorila partneru. Čini mi se upravo da Sandra Rešić pričala sinoć, ako se ne varam sinoć ili preksinoć. Jel, o tome nisam čula, da, naravno. Upravo je to rekla. Nadica njima samo ponovi ono što su oni rekli. I onda njih to zaboli. A što tebe zaboli? Pa to je tvoj partner. Zaboli te verovatno zato što si prešla preko toga. Tako je. Verovatno te to zaboli ili zato što sam te ja podsjetila. A izvini, dete, ako ti on rekao to, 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 to i to, da ne ponavljamo se, svi ste gledali, pretpostavljam da ste upućeni sa tom materijom, što bi se one ljutile na mene i onda smatraju mene da sam ja podla, da sam ja, ne znam, zla, ako ja njima ponavim reč. Ja njima ponavim reč, došli se da oni dođu sebi, da taj partner pored toga će sutra dana... Ako tih, ne znam koliko ima, 150 kamera tamo, i to snime, da će on u spavaćoj sobi sa 4 zida mnoge gore stvari da je upravo upravo tako. Kada već to može da kaže pred milijonskim auditorijom. Ali nima tu sjelica. Ne može da proradi. Juče preključe, kad me Alex spomenula za to što sam joj ja rekla još u septembru mesecu, kad su se napili jednom na žurci, posveđala se sa carem, još su bili u vezi. Ja sam joj rekla, nisam tela odmah, videla sam da je dejstvo alkohola vrlo uticalo na nju i na njen rečnik. Ja sam sutra njoj lepo rekla, Aleks, dušo, sinoć se ponašala kao uličarka. Nisam joj rekla ni ovo, ni ovo, ni ovo. To znači, ako sam ti rekla kao uličarka, to ide psovku, to ide ponašanje. To ide alkohol, to ide sve i svašta, sve i svašta. I ona to pre neki dan spomene, eto, Nadica je rekla, ja to nisam popravila i ovo. Izađe, dođe njima iz dupeta. Skretali ste im pažnju. Da, iz dupeta u glavu. Ja nisam njihova majka da ja njima držim neko predavanje, vaspitanje i tako dalje. Znamo svi, sa decom se radi do 17. 18. Šta se uradi? Uradi se. Moj produkt je Kia Kockar. I dan danas normalno da postoji to neko vaspitanje gde ja njoj skrenem pažnju. Ja ne kažem da ona besprekorna, svi prave greške. Jeste ona samostalna, odmah i samovoljna. I ja tu imam neki konflikt. Nemoj brzo, polako, kroz život. Ma kakvi mladi idu na... To nam je najveći problem između mene i nje. Ali to je kada pravimo balans, da kada rađamo i vaspitavamo decu, vaspitavamo ih malo za nas, ali ih spremamo za život. I mislim da je to, da se to apsolutno, vi i ja smo se uvek razumela kada je to u pitanju. Dušica ti kaže nešto, možda ja prekidam, ja mnogo više pričam. Nema, ja... Ali Dušica da ti kažem nešto. Dete kad padne, kad je malo i kad odere ta kolena, uvek ga tešiš, ne možeš koleno da boli ceo dan, boleće te samo malo, sutra će prestati. Ja volim da kažem, proći će. Jeste, sutra će prestati. E, tako je isto kroz život, ako dete padne negde, ne svojom krivicom, znači, razumeli smo se. Naravno. Ne možeš da te to boli, ne može to koleno da boli pa da ti pređe u duši, ne može to da večno traje. To vremenski sve to prođe. I treba dati vremena da prođe, tako je. Ne može doživotno da boli. Upravo tako. Slažemo se apsolutno. Znaš kako? Ja, deviza je najbolje ovako.
Osmeh na lice, flaster na srce, pa među ljude. Pa dobro, nije lako taj flaster baš uvek, ali osmeh. Ali ga treba dobro zalepiti da ne otpada. E, jel tako, da. Ja volim da kažem, ja kažem, proći će. I onda meni moja čerka kaže, dobro, kad će da proći? I meni isto. Mama, kad će proći? Pa jednog dana. Nadice, hajde da pogledamo vaš profil. Gledali smo sinoć na proglašenju, ali hajde da pogledamo još jedno. Nadam se da nije neki blam. Ne.